Pčelica koja je krenula kući. Jednog dana jedna mala pčelica ugledala je brodić na mirnoj vodi. Nije znala kuda plovi, ali nešto joj je govorilo da mu se približi. Sletela je na njegovu malu zastavicu i tako ostala. Brodić je tiho plovio dalje, a pčelica je posmatrala vodu, nebo i sunce koje je ostavljalo zlatni trag na talasima. Nije znala šta je čeka na kraju puta. Nije znala ni koliko će dugo putovati. Samo je znala jedno. Ovaj brodić je vodi kući i ponekad je to sve što nam je potrebno. Ne da vidimo ceo put, ne da znamo šta nas čeka, već samo da verujemo da put vodi tamo gde treba. Ponekad srce zna put do kuće, čak i kada ga oči još ne vide.